Evo nas ponovo u novom podcastu Sedma sila. Možda malo budemo na krivo nasađene, ali to je zato što nemamo kamermana iza kamere, ali dobro, sad šta je tu, nadam se da smo bar u kadru. E, najprije želim da pozdravim posebno Danielu, koja je naš novi Patreon podržavalac, i da joj se zahvalim što se odazvala na naše nedeljne pozive da nas podrži na Patreonu uplatom simboličke donacije od 2 evra. Budi i ti, Danijela. Podrži nas na Patreonu. Dobro. Tema koju ćemo se danas baviti nije vezana za tekuće događaje, jer ako mene pitate šta je meni obeležilo prethodnu nedelju i šta će mi definitivno obeležiti i nedelju koja dolazi, to su samo izveštaji po projektnim aktivnostima. Maglo Čistač je i prošle i ove godine realizovao izuzetno puno projekata, neki su bili duži, neki su bili kraći, ali administracija i za jedni i za druge je katastrofalna i oduzima svaki atom energije, a da ne kažem koliko ubija kreativnost. E sad, ono o čemu ćemo mi danas pričati jeste jedan lep projekat koji smo radili tokom ove godine, koja je na ispoku 2022. Radi se o projektu koji smo nazvali Iza vesti, a koji je podržao EED. Meni je bilo super kod tog projekta što nam je bila ostavljena apsolutna sloboda bez ikakve forme u koju ili kalupa u koji mi treba da se ugrađujemo i tom kalupu da se prilagođavamo, nego je prosto bilo to sedi, napiši projekat, prepoznaj ono šta ti kao mediju najviše nedostaje, na čemu treba da radiš i onda postavi sebi ciljeve i za godinu dana realizuj te rezultate. Dakle, koncept koji neguje ova fondacija je po meni je zapravo izuzetno dobar za same medije, za razliku od nekih, na primjer, drugih donatora koji imaju određene svoje opšte i specifične ciljeve i onda vam tako dođe, ne znam, projekat da morate da se bavite isključivo medijskom pismenošću. Treninzi za novinare. Znači, mi smo tih treninga prošli, brate mili, za ovih 7, sad već 8 godina, Boga oca, i malo je onih stvari koje ne znamo, što ne znači da ne treba dalje da se usavršavamo, ali nažalost te ponude koje nama stižu na nivou Srbije uglavnom potiču od jedne te iste grupice ljudi koje se samo seli od organizacije do organizacije i večito prodaje jednu te istu vlastitu priču. Tako da, možda ne bi bilo loše nekad da se držimo i potreba medija. Znači, dobro, ono što je nama najvažnije jeste to da mi radimo projekte koji nas ne ograničavaju, da imamo neku slobodu u tome da biramo teme koje su zanimljive za naše građane, da ne budemo, tako reći, ukalupljeni i da radimo samo jedno te isto ili da se bavimo samo jednom vrstom teme i onda to radimo, ne znam, godinu dana. Tako da, ovaj projekat nam je puno pomogao u tome da budemo i kreativne, tako da se to i vidi na našem sajtu i nadamo se da ćemo imati još sličnih projekata, što verujem da će ovaj, to biti i na vaše zadovoljstvo. E sad, budući da je kraj godine, uvek aktuelna tema jeste šta je ono što je najviše privuklo vašu pažnju kada su u pitanju medijski sadržaj koje smo kreirali. Natalija će vam izlistati prvih 5-6 koliko nam prosto vrijeme dozvoljava, a sve su to bile zapravo i teme koje smo obrađivali u sklopku ovog projekta koji toliko hvalim. Ja mislim, osim Baš kuće koja je izazvala najveću pažnju, nekadašnje Baš kuće postaje Baš 1887 restoran i proizvodnja bečkog piva. Nakon toga dolazi Bačka Topola koja je rasturila ovaj projekat. Tako da hoću da kažem da Bačko Topolčani vape za informacijama, jer ovde u Subotici je malo veća gužva što se tiče medija i sadržaja i navika gledalaca i čitalaca. Što se tiče Baš kuće, mi smo tu objavili jedan tekst koji se bavio tom temom, to jest srušila se jeli, nekadašnja Baš kuća. I na njenom mestu se gradi novi restoran, naravno taj restoran gradi
DG gradnja koja baš nije toliko poznata ovaj, u Subotici po lepoj gradnji ili više po nekoj tim trobojkama. Kako pa ne bi to, ja rekla, ovaj... ne bi ja rekla da, to, da se ne radi o tome da nije lepa gradnja, nego prosto to je oni su započeli proces kome evo svi svedočimo ovih dana i mislim proces koga su svi više svesni, a to je ekspanzija investitorskog urbanizma i ekspanzija novogradnje. Ja moram i uvek ističem primer ove preko puta baš kuće zgrada koju je takođe radio DG i koja se po meni savršeno uklapa jeste, u ambijent. Jeste, ta zgrada koja se nalazi ispod koje je i Vremeplov na kraju krajeva i kockarnica, pošto je sad moderno da imate novu zgradu u centru grada ili ovaj, na periferiji, nebitno, i onda u toj zgradi imate obavezno trgovinski lanac i imate kockarnicu. Znači, bez toga nema ništa. Tako da to je nešto što izuzetno ruži ovaj grad. Evo sad tu preko mene, ovaj, sa druge strane takođe imamo jednu zgradu, takođe sada imamo novu kockarnicu, pre kockarnice otvorena nova prodavnica. Tako da, bukvalno građani imaju u svakoj ulici jedno po 7 prodavnica i po 7 kockarnica. A treća je apoteka. Jeste i apoteke. I onda dolazi pekara. Tako je, do pekara. I eventualno tu i tamo koji kafić. I tu se priča završava. Znači, na to se sveo grad, izgradnja, nažalost, i postala je nepodnošljiva gužva. Vi više nemate gde da parkirate auto, najbolje da auta uopšte ne vozite ovaj, u toku dana, zato što se samo iznervirate. Evo, ja kad gledam mog Borisa, znači, on kaže, deci, nemojte decu da psujete, i onda sedne u auto i takava scena psovki koja deci nisu nikad čula. Tako da to je sad onako... Kako da kažem, ovaj, mislim, vidi se, osjeća se taj problem. E, ali to ćemo se jednom posebno baviti tim pitanjem graditeljskog nasljeđa. Ali čekaj, ću ti kažem, čoveče, da baš kuća, rekli su, bit će do kraja godine. Pa tamo zidova još nema, čoveče. Jao, pa to kod nas kad kažu, bolje da ćute vezano za rokove. Da, znači, ja nemojte to... nam govoriti. Neće biti skoro. Krajnji rok je i bit će, znači sad, možda sam, posle nismo pitali pa baš preto da preciziraju koje godine. Do proleća ja tamo ne vidim nikakvu. E, ali ja bih prokomentarisala obavezno drugi tekst koji nam je bio najčitaniji. Zapravo je bio zapravo obična vest. Vidiš ti, Natalija, da pročitaš to iz Bačke Topole, Bačka lovočuvar. Lovočuvar priveden zbog upotrebe elektronske vabilice za prepelice. Vest koja spada u domen Crvene hronike. Inače, ako hoćete da nabijete posetu na svom sajtu i klikove... Ubite nekoga i napravite vest. Onda napravite od sajta Crnu hroniku, jer to je čitam. Ono što i na lokalnom i na regionalnom nivou prodaje sadržaj. Znači, što crnje, to bolje. Ja moram da kažem da je naš stav da se mi Crnom hronikom ne bavimo. Pa i po cenu toga da nam ne raste broj klikova na neku vest koju smo objavili. Izuzev kada ta neka vest ima veze sa širim, sa temom koja je od šireg značaja, kao što je u ovom slučaju bila tema zapravo ekologija i nesavisno postupanje spram određene vrste životinja. Ta vest je i danas čitana, a bila je čitana nekoliko nedelja za redom i ono što nismo objavili, a ja ću to sada ekskluzivno da kažem, ta vest je napisana, informacija nam je došla zapravo iz Društva za zaštitu i očuvanje ptica Srbije. Oni imaju sve dokumentovano što se tiče tog slučaja. Policija ih je zvala da uklone sadržaje koje su objavili sa svojih društvenih mreža, uključujući i vest koju su podelili sa našeg sajta, pod izgovorom da se ne remeti istraga. Zapravo, vi kad dobijete takvu neku informaciju, uvek tu ima i neka pozadina priče, novinar možda ne može u datom momentu ili nikada da je objavi, ali ono što mora da zna jeste kontekst i jeste šta je ta pozadina priče da bi pravilno tumačio informaciju. Uglavnom, pozadina te priče i intervencije policije da se sadržaj ukloni sa društvenih mreža, da se ne bi, pod znaki navoda, remetila istraga, jeste da su u tom procesu učestvovali neki viđeni ljudi iz Bačke Topole. To je tema kojom ćemo se verovatno baviti sledeće godine, jer nam je cilj da ako uočimo da negde postoji potreba da javnost zna kako se određeni slučaj završio, a pogotovo u ovakvim okolnostima, onda treba da ispitamo i kakav je bio epilog te priče.
Treća priča je bila takođe iz Bačke Topole. Mladić je ostao trenutno nepokretan nakon skoka sa mola. To je priča koju smo objavili, to je naša koleginica iz Bačke Topole, Maja Savić. I nakon što je taj tekst objavljen, mi smo bili prvi mediji koji je objavio tu vest. Ja sam dobila poziv iz policije da... Odakle nama ta informacija, jer oni nisu obaveštene u tome. Tako da su oni morali da pozovu svoje kolege u Bačkoj Topoli i da se informišu i da odu na teren, zato što su upravo od nas saznali šta se dogodilo. Što znači, prati nas policija vrlo ozbiljno. E sad, i također, zašto smo objavili ovo isto neka vrsta, ajde da kažemo, crne hronike? Znači, ne bavimo se tim slučajevima, bila saobraćajna nesreća, stradali ljudi i tako dalje. Zašto smo ovo objavili? Zato što smo se u tom momentu bavili aktuelnom temom i dan danas u Bačkoj Topoli, a to je priča gde nestaje Bačko-Topolsko jezero. Dakle, nivo vode u toj akumulaciji opada, a postoje insinuacije zašto se to dešava. A naravno priču ćemo nastaviti da pratimo i sledeće godine. Takođe smo tu imali posla sa policijom i sa inspekcijom, pošto su na naše upite za informacije od javnog značaja zapravo vodni inspektori na nivou pokrajine prvi put i dobili prijavu da se nešto na terenu dešava što je protivzakonito, a onda je isplivao ceo javašluk vezan za zapravo održavanje voda koje su vlasništvo svih građana Srbije. Počeo od toga da se krivaja koja se uliva u Bačko-Topolsko jezero baš u Subotičkom ataru pregrađuje na sve strane, što je strogo zabranjeno. Dakle, dođe neko, odluči da napravi svoju akumulaciju, pa mu treba malo vode, pa napravi negde onu branu da bi sprečio dalji protok krivaje, i takvih slučajeva smo imali nekoliko, a temu je upravo otvorila ta priča o nestajanju Bačko-Topolskog jezera. Mislim da možemo sledeću preskočiti s obzirom na to da to nastavak ove prethodne priče o smrti tog mladića, da je trebalo odmah pozvati hitnu pomoć, da se ne gubi vreme. To je bilo, to nije bio nastavak priče, to je bila priča iz Bajmoka, da hitna pomoć nije došla na vreme. Jeste. To je taj slučaj u Bajmoku gde hitna pomoć nije reagovala na vreme i da hitna nije toliko hitna bila. I kao što vidite, ne možemo ni mi izaći iz tog okvira i potrebe ljudi da se hrane lošim vestima i crnom hronikom, od čega se ja užasavam, ali pored toga, kao što vidite, i sve intervencije koje mi imamo na terenu dobijaju neki epilog, ili se bar ta priča kada se radi o nadležnim institucijama otvara, a upravo to i jeste smisao, krajnji smisao onoga što mediji rade, a to je da neki problem učine vidljivim u javnosti i da pokrenu akciju. I ono što je jako važno, to je to da naše sadržaje preuzimaju i drugi mediji i često nas kontaktiraju i rade iste priče koje smo radili mi. Znači, to nije jednom, to su gotovo situacije koje se dešavaju na nedeljnom nivou, na šta smo naravno obe, to je ceo naš tim, veoma ponosni. Meni je tako proletelo ovaj put vreme, pošto imamo još tu tema za analizu koja nam govori zapravo šta smo mi radili u proteklih godinu dana. Nastavit ćemo ovom temom da se bavimo u nekom drugom kontekstu, šta je ono što je najviše privuklo vašu pažnju. A sad moramo da se odjavimo, tako da ja ću da kažem za kraj samo budite sa nama i dalje i molim vas, podržite nas na Patreonu, nemojte da vam bude teško, to jeste jedan novi vid podrške, ali će nama mnogo značiti koliko god da vas je. Ćao!